Marko, malo pre u razgovoru sa trenerom nekako me asociralo, pa sam rekao da mi ovo liči na ono odbrojavanja 4-3-2-1 prva liga. Razgovarali smo na centru igrališta i poželeo vam da tu na centru, tamo posle car Konstantina, proslavimo prvu ligu. Pa ja se svakako nadam da će tako i biti, to je iskreno, iskreno da bude moja velika želja da Pirot napokon dobije prvoligaša posle 8 godina, ako se ja ne varam. Imamo još 4 utakmice do kraja, sutra je prva naredna i najvažnija, a to je Timok iz Zaječara, naš dugogodišnji rival. Svakako biće teško, ali mi nemamo prava na kiks do kraja, tako da očekujem pobedu i sutra, a i u narednim utakmicama do kraja prvenstva. Neka bude tako, srećno. Hvala.